Volonteri su velika i važna karika ovog kluba. Imate interesantan odnos i sa volonterima koji dolaze iz različitih krajeva sveta. Prošle godine kod vas su gostima bili jedan Amerikanac, gost iz Turske, a danas imate u gostima momka iz Perua. Da, u međuvremenu imali smo i dva Kineza i kako se zove, veoma sladak par kineskinju i Kineza koji su došli ovde na par dana. Sad imali smo prošle nedelje momka Jocelina, a koji je iz Francuske, a danas imamo tu drugara iz Perua i svi oni dolaze da pripomognu našim dnevnim aktivnostima i našim zadacima i izgleda im se sviđa ovde čim dolaze. Na koji način promovišete konjički klub tako da se i u svetu čuje za vas? Pa, u principu, uglavnom je to preko preporuke. Koliko god to čudno zvučalo, ali svet je jedna mala palanka. Ovo se jednostavno širi i funkcioniše tako što ovo je čuo preko ovoga, ovo je čuo preko onoga. Naravno, mi smo vidljivi na internetu i na društvenim mrežama i imamo neke platforme na pomoću kojih mogu nas kontaktirati volonteri, ali uglavnom je to preko preporuke. Ono što je svima zajedničko jeste ljubav prema konjima. Kakav prvi utisak ostavlja Aranđelovac i konjički klub na njih? Pa, to mislim da je najbolje pitati nekoga ko je zapravo došao ovde. Prvo ti poželimo dobrodošlicu u Aranđelovac, u Srbiju, i voleli bi da čujemo kakav je utisak ostavio naš konjički klub na vas. Hvala na dobrodošlici, srećan sam što sam ovde. Mislim da je dobro biti u kontaktu sa prirodom i životinjama, povezati se sa ekosistemom u kome živimo. Mislim da divne životinje kao što su konji mogu da nas ispune ljubavlju i da utiču na empatiju i sreću u našim životima. Kako ste čuli za konjički klub i kako vas je put naveo vamo? Internet, sve je na internetu sada. Volontirao sam na raznim projektima širom Evrope i mislim da je boravak sa konjima sjajna ideja. Imao sam konja kad sam bio mali i volim ih, zato sam i došao. Da li ste prvi put u Srbiji? Da, prvi put. Lepo je ovde, zeleno, dobri ljudi i dobra hrana. Rezultati, kao što smo već rekli, su bili više nego zapaženi. Tu su ljudi koji su, odnosno mladi ljudi koji su dugi niz godina članovi konjičkog kluba, ali postoje i neki novi članovi koji su takođe za svaku pohvalu. Da, kao i uvek, braća Matić su nas oduševile. Vaš sagovornik Dejan je stigo pola sata pre svih ostalih, on je prešao za 20 km za vreme koje je trebalo ljudima 10 km da pređu za takmičenje, tako da je on ubedljivo osvojio prvo mesto na 20 km. Njegov brat Miloš Matić je išao na čak 40 km, što je bila najduža staza. On je tu svoje treće mesto, a imamo i neke nove članove. Imamo jednu simpatičnu devojčicu od nekih 15 godina, Kristinu Panović, koja je pre godinu dana počela da jaše kod nas i za divno čudo osvojila prvo mesto na 10 km. Odmah za njom je pobedio još jedan naš novi mladi volonter, Lazar Huseinović, koji je osvojio drugo mesto. I vidite njihove izraze na licu kada su pobedili, oni to nisu ni shvatili u prvom trenutku, isto kao i Dejan prvi put. Jednostavno su bili zbunjeni, kao šta se ovde dešava, odakle meni ovaj pehar u ruci, ali to je bilo beskreno simpatično i uvek ta neka energija je ono što osvežava ta takmičenja i što je fenomenalno u njima. Ono što konjički klub, osim promocije sporta i svojih redovnih aktivnosti, radi za svoj kraj, jeste i promocija turizma našeg kraja. Rečenica na portalu Priče sa dušom počinje na u Šumadiji ne treba žuriti. Kako to da ste došli, na koji način, da ste promovisani upravo na jednom takvom izuzetnom mestu? Pa, Priče sa dušom su nas posetile videvši naše eko selo Vukasovci za početak. Kasnije su došli ovde da vide naš konjički klub, naše konje. Nenad je naš veoma dragi gost koji je kasnije počeo da priča o nama kada je došao i video kako to zapravo izgleda. Njegov nosa ideja su bili Vukasovci, a onda kad je došao ovde se jednostavno zaljubio i počeo da dolazi ovde i da nam bude veoma čest posetilac.
Konjički klub naravno nastavlja sa svojim redovnim aktivnostima kao što je hipoterapija, kao što su team building, grupne terapije i posete. Ima li nešto novo što nas očekuje u toku proleća i leta ove godine? Da, ima. Planiramo da pokrenemo ponovo one grupne časove koje smo ranije imali, koji su ljudima bili jako dragi, pošto su počeli da se ponovo pojavljuju neki interesenti za to, ali takođe planiramo da, s obzirom na proširenje prostora koje sada imamo, planiramo da pokrenemo više dečijih aktivnosti, da se malo više okrenemo ka deci, da pokrenemo neke aktivnosti koje su i za unutra i za napolje, i koje će jednostavno da animiraju decu svih uzrasta u različitim trenucima i jednostavno napraviti neke zanimljive kreativne radionice gde će deca moći kvalitetno da provedu svoje vreme.